U mnogim srpskim bratstvima, pored znamenitih i dobrih ljudi, bilo je i problematičnih ljudi izroda. Jedan od problematičnih ljudi u čuvenom srpskom bratstvu Bjelica bio je Đuro Jokov Martinović. On je bio poznat kao lupež i jednom prilikom je ukrao neke puške, bio je uhvaćen i kazna je bila da dobije 25 udaraca toljagom, dakle da se išiba. Međutim, pošto su u to vreme je Crnogorom vladao knjaz Danilo, a njegova ujčevina su bili takođe iz Bjelica, onda je knjazu Nikolu bilo neprijatno da rođake svoje ujčevine šibika i onda je naredio Brektaru Perjaničkom, takođe iz Bjelica, Peru Božovu Martinoviću, da on izvrši kaznu i da kao rođak i šibika svog rođaka, svog brastenika iz istog bratstva, da bi koliko toliko umanje sramotu, da ne dođe neko iz nekog drugog bratstva, pa da šibika, je li tako, pripadnika nekog drugog bratstva. Najbolje kada se to rešava u okviru iste familije, istog bratstva. I kada je Pero Božov dobio naređenje od knjaza Nikole da i šibika svog brastenika, Đura i Okova, Pero je rekao, ne mogu gospodaru to da uradim, ne mogu da ga i šibikam. Kako ne možeš, to ti je naređenje. Ne mogu gospodaru, ne mogu svog brastenika da i šibikam. Ne možeš, ne mogu, kazniću te, možeš da me kazniš da mi leti glava sa ramena, ali ne mogu da ga i šibikam. Je li tako? Tako. A tu je bio ovaj lupež, Đuro Jokov. I onda se knjaz Nikola obratio Đuru i rekao, a je li Đuro, jer bi mogo ti Pera da i šibikaš? Bi mogo, kako ne bi, vrlo rado. Ajde, veli, Pera Božova ovde navalite, a ti, Đuro Jokov, lupežu, udri mu 25 šiba koje si ti trebao da dobiješ. I ovo je sav srećan, uzeo šibu i išibao Pera Božova Martinovića. I posle ovoga Pero je otišao, nikada više nije radio kod, napustio službu kod knjaza Nikole zbog uvrede koje mu je naneta. I o njemu se posle nije mnogo čulo. Nekada je običaj bio kada se čovek osramoti da napusti bratstvo ili da se zaleti negde u Turke, da ubije 2-3 Turčina u neku jaku jedinicu i da ga onda Turci poseku, da ga ubiju. Ili je bio običaj da u nekoj bici junački pogine. Šta je bilo sa Perom Božovim, dobrim čovekom, mi ne znamo, ali iz ovog primjera možemo da vidimo kako je Pero Božov propustio priliku da kazni onoga koji je razbojnik, bilo mu ga žao, tako, umjesto da mu ne bude žao, da lupeža isprebija, da dobije ono što je zaslužio, i onda se desilo da je on dobio to što je lupež zaslužio, i to je poruka koja se provlači kroz celu ljudsku istoriju, da su ljudi blagi, tunjavi, pa nemoj da si strog prema njemu, pa nemoj. U Bibliji imamo zakone kako treba razbojništvo i lupeštvo da se sankcioniše, ljudi ga ne primenjuju, Boži zakoni se ne primenjuju i onda imamo poplavu nemorala, tako da oni razbojnici, kriminalci koji bi trebali da budu sankcionisani, oni sankcionišu druge ljude upravo zato što im je dopušteno da rade to što rade. Tako da je ovaj primer iz čuvenog srpskog bratstva dobar primer kako bi trebali da primenjuju Boži zakon, da ne bismo došli na udar onih prema kojima Boži zakon treba da se primenjuje.